Mi smo za ovu godinu planirali manji iznos za investicije, o tome smo govorili, obično smo bili na onih 35, 6, 7, 40 miliona, ove godine smo planirali negde oko 25 miliona, iz više razloga. Broj jedan je to što smo znali da imamo opterećeno rashodnu stranu, veliki iznos za te plate, manjak sredstava, dakle, za neko dalje investiranje, a drugo što već mi imamo dobru opremu, dakle, mi možemo onako da se ponašamo bezvezno, da kažem, pa da 5 godina ne kupimo ništa, imamo kamione, imamo sve, to će izdržati, što bi značilo da kroz 5 godina trebamo da uložimo 100 miliona, pa je to glupo, zato kažem bezvezno. Mi ćemo i ove godine kupiti. Racionalno, domaćinski. Pa tako je, sad ajde, hvalit ćemo se ili ne znam šta, ko će to kako doživjeti, ali ima puno razmišljanja, puno osmišljavanja i stvarnosti, i trenutka, i sadašnjosti, a i te neke budućnosti, dakle mora se o svemu razmišljati. Tako da ćemo, kažem, i ove godine kupiti jedno vozilo, to će verovatno biti krajem godine kao i obično. Nismo odustali od tog zanavljanja kontejnera, da taj kontinuitet. Kupovali ste u prvih 6 meseci, koliko se seća? Tako je, ja mislim da je 100 ili 120 kontejnera stiglo. Stigle su te, taj mobilijar, te kante za smeće, klupe, žardinjere i to što takođe uzimamo svake godine. Tako da nismo... Su ove sadnice takođe investicije ili je to neko... Sadnice koje... Da, pa i to je... Da. Jeste da su i tu se dosta dalo. Ali kad toga ima na stotine... Na hiljade. Ili na hiljade, onda to i postane neka stavka koja već ima milionske iznose. Tako da ja sam zadovoljan. Mi smo ono što je trebalo za prvih 6 meseci odradili, dakle to su bile te sadnje, ti kontejneri, klupe, kante i ta. Promenili smo, evo ne znam da li je to neko primetio, obično se te lepe stvari ne primećuju. Mi smo sve klupe u parku na Kaleo, dakle onoj našoj lepotici, promenili, dakle sve su nove. Nažalost, to drvo može da drži nekako tako 4 godine i tu je kraj i onda se mora sve menjati. Tako da sam za ovaj trenutak zadovoljan. Ostaje nam da u ovoj drugoj godini, kažem, kupimo taj još jedan kamion. Imaćemo puno radova na groblju. To kreće negde od septembra, izrada onih ivica, grobnih mesta i tako dalje. Tako da ćemo na kraju biti tu tih 25 miliona, što je dobro. Šta će biti sa primarnom separacijom, još uvek ne znamo i to je bilo planirano za ovu godinu. To pominjem jer to može da pomeri ove troškove, verovatno ćemo zbog toga mi imati neke izdavanja, neka dodatna davanja, ali mislim da će to ostati za narednu godinu. Meni uvek je interesantan kad kažete taj rashod koji imate, odnosno ovo što plaćate deponi za odlaganje smeća. Koliko ste sad, do sada u prvih 6 meseci, imate tu cifru? Pa, ovako, u doba korone, posebno u aprilu mesecu, kada mi nismo fakturisali, ne znam, negde 800 radnji, možda i 1000, pošto da. Nisu radili, ili je 600, ne znam, ali svi oni koji nisu radili, mi smo ih bar nekako pronalazili, oni nisu našli za shodno da se javi, da kažu, ljudi ne radimo, ajdemo da mi fakturišti, ili makar da pitaju, ne, nisu ni to uradili. Već smo ih mi pronalazili, dakle, to su bili frizerski saloni, kafići, znamo šta nije radilo. I naši inkasanti su, prolazeći, idući po terenu, snimali ko ne radi, tako da smo veliki broj računa za april stopirali. Dakle, oni nisu radili, a količina smeća se povećala za 150 tona. Da li moguće? Nisu radili, a količina... Pa da, eto, oni nisu radili, ali verovatno je u domaćinstvima se više iznosilo, bili smo kući, pravili više smeća, možda čistili baštu. Da. Tako da nam je tamo količina, a iznos para uvećan, a nama se priliv para smanjio, pošto tu nismo fakturisali. Ali dobro, nije to nešto značajno, ali i deponije je sve veći trošak. Dakle, svake godine... Zato je pitan. Svake godine ide povećanje cene kod deponije, kod cena deponovanja u stvari. Sve iz tog razloga što se verovatno 21. treba da krene sa izgradnjom narednog dela deponije. Ovo smo već zapunili poprilično, pa tu treba, jel tako, dosta para. Tako da smo mi
za nekih 10 miliona više imali davanja deponije prošle nego li preprošle godine, što nije mali skok. Dobro, to kasnije je dobar rezultat sve ukupno za grad, ali o tome nećemo. Eto, da kažem i neka ostane na tome da ne idemo dalje u priču, da ne gubimo vreme. Dakle, negde ćemo ove godine možda stići do 46, 7, 8, možda i 50 miliona. Dobra para. Reci mi, obično to pomenem uvek, da vi ne dobijate blanko od opština, od gradske uprave, kao evo vam toliko, vi ste javno preuzeće. Vi pravite sa njima ugovor, imate program rada. Ugovor na našu štetu. Tako je, dobro sad, a u našu korist. Ste se kretali u granicama predviđenog programa ovih 6 meseci, s obzirom da je bilo nekih detalja koji, pretpostavljam, nisu bili u programu. Pa jeste. Pranje, dezinfekcija, češće pranje, ono što smo tražili od vas. Tako je, radilo se više nego što je planirano. Da li ćemo to kroz neki rebalans u nekom septembru ili oktobru naplatiti ili ne, vidjet ćemo, zavisi od toga. Ako imamo para, onda nećemo ni tražiti. A sve te dezinfekcije nisu plaćene. Se plaćalo možda kao neko pranje ulica bez dezinfekcije i tako dalje, ali nebitno. Kažem, potpisujem ugovore na našu štetu, malo se šalimo. Da, šalimo se naravno. Tako je, ali građani moraju da znaju, vidim da tu i kroz ova vaša pitanja ima. Da, to ćemo na kraju, nemojte da uzimate to. Da, dobro, samo sad da damo uvod pa ćemo posle razradu, jer tako beše uvod, razrada. I zaključak. Mi jasno dobijemo kroz program šta trebamo raditi i zato budemo plaćeni toliko koliko smo plaćeni. Ne želimo ništa više, jer ako uzmemo mi, neće imati za direkciju, za ulicu ili za nekog drugog i da idemo dalje u tu priču. Dakle, potpuno dovoljno da mi funkcionišemo na ovako dobar način kao što funkcionišemo, bar to ja mislim. E sad je problem što ljudi misle da sve trebamo mi. Dakle, svaku travu, svaku livadu, svako čudo trebamo mi. Svaki seoski teren. Svaki seoski teren, svako seosko stablo koje se nam nakrivilo, što nije tako. Dakle, mi kroz program dobijamo šta trebamo da radimo i zato smo plaćeni. Sve ovo što radimo, to je neko moje ludilo, da li pozitivno ili negativno, pa ja želim da ajde to da se sredi, ajde neka bude bolje. To će vam Bog platiti. Ali to nam stvarno, ljudi, nije niti plaćeno, niti u opisu naših poslova. Mi to radimo kao, eto, dobrodušno, na ludilo, na entuzijazam, na energiju, samo da bi bila stvar lepša, a nije nam zadato kroz to. To je ono, aut komunalca. Pa tako je, aut kuma. Da, televizor u boji. E sad, nije samo to, mnogo toga se tokom ovo, te ajde u ovoj školi, te ajde u ovoj školi, kad vas zovem da mi kažete gde se šta radi, vi onda dodate, evo, zvali su, idemo tamo, radimo tamo. Ruku na srce, pre izbora ste posebno bili vredni, ali dobro, vi ste vredni i posle izbora. Dobro, možda će to neko povezati sa izborima, nismo... Dobro, ja se šalim, ali mislim ovo. Da, ne, okej, razumem ja. Nismo mi bili, mi jesmo radili, ali su aktivni bili ljudi iz tih sela ili tih mjestnih zajednica, oni su tražili. E, svi dobijaju kad se nešto daje sebi. Tako, zbog izbora, tako, jer su oni tražili, pa smo mi išli da radimo. I sada kad zatraže, evo sad ćemo nešto raditi u ovih dana u selu Izvor oko stepeništa za zvoni, pa smo sad na javnim radovima dole u selu Blato. I tako, evo, veliko selo traži da namestimo reflektore na dečjem igralištu i što nema nigde, dakle, vi imate naš program na sajtu, na našem ovom, kako se zove to sajtu. A ima na dnevno aktualnosti. Pa pogledajte da li toga negde u programu. Tako je. Ja vam kažem, nema. Da, nema ga nigde. Ali stoji uvek ta dobra volja, ajde da se pomognemo, tu smo, naši smo, sve to zbog nas, zbog Pirota, zbog, ne znam, lepote i tako dalje. Ali kad negde ne stignemo ili ne možemo, da ne bude onda ljutnje. Sve ćemo, kažemo, to je ono, ajde, ovo je... Jer to je kao kad kom naruči pogrešnu pesmu, ali nema ljutnje.